Zbog batina ja sam pobacila prvi put, ali ipak sam mu se vratila. Drugi put, kad sam ostala u drugo stanje, isto me je pretukao, bilo je mrtav plod zbog batina. Kasnije se rodilo i prvo dete sada koje imam. On je 10 godina. Ali sve teži i teži je život bio sa njim. Odlazila sam kod roditelja, kad se on pojavi, plače, obećava, bit će bolje, neće više piti, neće me maltretirati, ja mu se opet vratim. Tako iz dana u dan. Ponekad se dešavalo da po 2-3 dana ležim u krevetu. Obraćala sam se mnogo puta policiji, ali kad dođe policija, on je imao uvek izgovora kao da ja nisam dobra domaćica, da sam bila sa nekim muškarcem, da je on to čuo, da je on ipak moj muž i oni vide da je ili lud ili da je zaista to u pitanju i tako oni odu. On nastavi da me bije zato što sam ga prijavila. Pa po nekoliko vremena tako ja ne smem da ga prijavim. Centru za socijalni rad sam se isto obratila par puta kada se ostavimo, da ne želim više sa njim da budem. Da... Međutim, on je isto odlazio u Centru za socijalni rad i molio me da se vratim. Inače, Centar za socijalni rad verovatno je mislio da je bolje da budemo zajedno, pošto je on obećavao da neće više da me tuče, da neće da me maltretira, ipak su to deca u pitanju. Kasnije se rodilo i treće dete, devojčica. Iz dana u dan sve je bilo gore. Dešavalo se da me vezuje za stolicu, da me šiša, da me tuče, da je govorio je deci da sam kurva, da ću da ih ostavim zbog nekog drugog. Decu je učio da me tuku od malih nogu. Kad me šišao, deca su isto to radile sa mnom. Nije gledao čime će da me udari. Da li je to drvo, da li su to pesnice, nogama. Bilo koji predmet mu je na dohvat ruke, on je to koristio da me tuče. Nekoliko puta je govorio da ću da budem primer ostalim ženama, da će da me izbode na 12 mesta. Polomio mi je rebra, polomio mi je nos, zube sada nemam, koje je on sve porazbijao. Ožiljci još uvijek stoje i na nogama i na rukama i na leđima, gde je posečeno, gde je gašeno cigarete. Teško. Ostavila sam i decu bez oba roditelja. Mislim da sam se spasila, ali sam još gore sebi napravila. Ja sam majka i volim moju decu previše. 4 godine ne viđam moja 2 sina. Uništila sam sebe najviše. Možda sam njega spasila, a ne sebe. Tako se karakteriše da sam ga lišila života.